الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين نستعينه ونستغفره ونستهديه ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين وخاصة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: لا تسألوا أهل الكتاب عن شيء فإنهم لن يهدوكم وقد ضلوا. وقال: والله لو كان موسى عليه السلام حيا ما حل له إلا أن يتبعني أو كما قال. Draga braćo, danas ćemo govoriti o vjerovanju u Allahu kitab, Allahu objavu. Ali prije toga dužan sam jednu stvar. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam: ko namjerno na mene slaže, nek pripremi sebi mjesto u džehennemu. Prošle džume ja sam vam rekao da je poslanik alejhi salatu vesselam kazao da su najdraža dva koraka Allahu dželešanuhu i da su mu najmrža dva koraka. Nije. Barem koliko sam ja do sad tražio, od prošle džume do danas, tražio sam, nisam našao. U hadisu stoji, Allah ima dva koraka, jedan je drag, najdraži Allahu dželešanuhu, to je onaj koji čovjek učini da bi popunio saf, prazninu u safu, to je najdraži korak Allahu dželešanu. Najmrži korak mu je onaj koji čovjek učini kad se diže sa seđde ili sa etehijatu, pa ispruži nogu, osloni se na nju, pa je onda vrati. To je Allahu dželešanu najmrži korak. Jedan od ashaba je rekao dva, dva. Pa su dva koraka, kaže, jedan koji im popunjava saf, kako je u hadisu rečeno, a drugi je, kaže, onaj koji učini u borbi. Treći čovjek kaže, onaj koji čovjek učini da bi pomirio dvojicu zavađeni. A kada je dva najmrža koraka su, ovaj koji je spomenut u hadisu i drugi je, kaže, nastojat čovjek koji krene da zavadi dvojicu. To je Allahu najmrži korak. Hele, uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: vjernici, vjerujte u Allaha. I vjerujte njegovog poslanika. I vjerujte knjigu koju je objavio svom poslaniku. I knjige ili knjigu koja je objavljena prije. Onaj ko zaniječi Allaha, meleke, kitabe, poslanike, taj je, kaže, sudnji dan, taj je posve zalutu. Taj je posve zalutu. Mi ćemo govoriti naročito o Kur'anu. Naravno, govorimo o Tevratu, govorimo o Zeburu, govorimo o Inđilu, kao Allahovoj dželešanuhu objavi. Musa alejhi selam, Davudu alejhi selam, Isa alejhi selam. Ali ne govorimo o Tori, ne govorimo o psalmima, ne govorimo o evanđelju. Ne govorimo o Bibliji. Volio bi da ovo razumite. Znači, Tevrat jest Allahova dželešanuhu objava. Al Tora nije. Barem nije čitala. Jer su tu Židovi dosta toga ubacili na svoju ruku. Inđil jest objavljen Isa alejhi selamu, ali evanđelje ili Biblija to nije. Jer su tu ubacili dosta stvari i izbrisali dosta stvari.
što im je godilo ostavili su, što im nije godilo izbrisali su ili izmijenili. Psalmi, Zebur jest objavljen Davudu alejhiselamu, ali psalmi nisu. Pa tako da malo, Novi zavjet, Stari zavjet, neću kazati da ništa nije istina, ali isto tako neću kazati da je sve istina. Poslanik alejhiselatu vesselam kaže, nemojte se raspitivati kod kitabija, židova i kršćana o propisima. Jer kako da oni vas upute, a oni su zalutali? Kako možemo očekivati od nekog koje Allahu dželešanuhu reku semi'na wa asajna, slušamo, ali nećemo, čujemo, ali nećemo se pokoriti, da nama kažu kako treba živjeti? Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, poslije sebe ostavljam vam dvije stvari, Allahovu knjigu i moju sunnet. Ako se budete toga pridržavali, nećete zalutati. Ono što će nas pitati u mezaru, među prvim pitanjima, između ostalog, jest i šta ti je knjiga. Vjernik će odgovoriti, moja knjiga je Kur'an, kojeg je Allah dželešanuhu objavio preko Džibrila Muhammedu alejhi salatu vesselam, u kojem su sadržani naredbe i zabrane i kazivanja o prijašnjim narodima i šta ih je desilo. Koga uči ima nagradu, napisan je na listovima i sačuvan u prsima. Najbolji je šefađija na kijametskom danu. To bi vjernik trebao kazati. To bi vjernik trebao kazati za svoj Kur'an, čija je objava trajala 23 godine. Ono što čovjeku povuče živac jest da Allah dželešanu objavljuje Kur'an 23 godine najboljem stvorenju sallallahu alejhi ve sellem, najboljem stvorenju, i objavljuje najboljoj generaciji koja je ikad hodala po dunjaluku, za koju kaže radijallahu anhum wa radu an, Allah je zadovoljan njima i oni su zadovoljni njime. Allahu dželešanuhu zadovoljstvo na ashabima. Kapa među dunjalukom, među ljudima, su generacija ashaba. Kapa. Nema iznad njih gore. Nema. Najbolji ljudi koji su ikad hodali po dunjalku su bili ashabi, izuzev poslanika. I njima takvim traje objava 23 godine. Dođe čovjek, završio nekakav kurs, brzinski kurs islama, ili došao je u penziju i odjedno on je čitao Kur'an, sabro, i nije samo što je sabro, nek zna i tumačenje, zna propise sve, više ni jedan hođa ne zna ništa, on zna sve, sve je sabro za 20 dana ili za godinu. A ostario u penziju, rekli mu u preduzeću, nisi više za nas. Nisi više za nas. I on taki star, odbačen, on onda počne pametovati. Euzubillahimine šeitane rađi. Allahova dželešanuhu knjiga postupno objavljivana. Postupno. Tumačena. Postupno. I prilazi joj se postupno. Ne mene odjedno. Nema te faci koja je sposobna Kur'an primiti odjedno. Ne mene.
Nemre Allah Đelešanu kaže leo enzelna hadel Kur'an ala džebel lere'ejtehu hašija mutesadnija min hašjetilla. Kad bismo ovaj Kur'an objavili planini, da se spusti odjednom na planinu, smrvila bi se. Ne mogla iznijeti tog tereta. Kur'an nije cirkus. Kur'an nisu priče. Kur'an je Allahu Dželešanuhu nedostižni govor. I Allah Dželešanuhu kaže, kad bi se svi džini i svi ljudi sabrali da dođu s nečim sličnim Kur'anu, ne bi mogli. Kaže, Kur'an je napisao Muhammed alejhi salatu vesselam. To je jedna vaku Kragujevka žešća. Prvo što čovjek sallallahu alejhi ve sellem nije pisao i nije čitao. Allah dželešanuhu mu nije dao tu sposobnost da čita i piše. Znači, ne mere on napisati. Pa kaže, mogao je diktirati. Bio je on kao genije. Ok. Muhammed alejhi salatu vesselam bio genije. Ja slažem s tim. Sve što je najbolje od Allahovi Đelešanuhu stvorenja, to je bio Muhammed alejhi salatu vesselam. Najljepši, najpametniji, najjači, najsposobniji, najučeniji, naj. Sallallahu alejhi vesselam. Nema mu premca, ni u čem, pozitivno. Ali, kaže Allah Dželešanu, dođite s Kur'anom, ako morete, 1438 godina, kako je hidžra bila, i dodajte još tome 13, to je 1461. Nije, 51. 51. Toliko godina muslimani čekaju da se pojavi genijalac koji će napraviti nešto slično Kur'anu. Ne meni. Pa onda Allah Dželešanu kaže, dajte mi 10 sureta. 10 sureta. Nije 114, 10. Isto toliko godina čekamo, ne ima. I Allah Dželešanuhu, znajući to, jer on je sve znajući, zna šta je bilo i šta će biti, kaže, dajte jednu suru. Pored toliko genijalaca, od vremena Muhammed alejhi salatu vesselam do dana današnjeg, nisu se mogli sabrati. Nije mogao ni jedan napraviti ni nalik nešta suri kuranskoj. Ne mogu napraviti. Ni pojedinačno, ni zajedno. I džini kad im šapuću, opet ne mogu. Opet ne mere. Ona jedan čalovina, svirače, teški rok, kaže, napravio pjesmu i nazvao je Šetanska simfonija. I on kaže, Satanska simfonija. I on kaže da mu je Satana lično u sobi diktirao note kako će i napisati. I on napisao. I satanisti su to uzeli kao svoju himnu. Zašto džini ne šapnu nešta ovim genijalcima pa da naprave nešta ko Kur'an, nešta nalik Kur'an? Ne mere, jer je Allahu Dželešanuhu nedostižni govor. Jedna stvar. Druga stvar, nema knjige na dunjalku, nema je, gdje se obećava, kad kaže poslanik alejhi salatu vesselam, za svaki harf
10 hasenata. 10 dobrih dijela se piše za svaki harf. Kaže, i ne kažem da je elif, la, mim, harf, nego je elif harf, lam je harf, mim je harf. Čini mi se da u suri Fatihi ima 124 harfa. Čini mi se. Nisam siguran. Puta 10, 1240. Kad god Fatihu proučiš. Kad rekneš Bismillahirrahmanirrahim, piše ti se 190. 19 je harfova. Samo Bismillahirrahmanirrahim. A kamoli čitav Kur'an proučiti? A kamoli čitav Kur'an proučiti nekoliko puta? Kaže, sastavljen je od ajeta. Nama su govorili u onom sistemu, ali interesantno da je nama bilo mrsko brojat, nek smo to prihvatili zdravo za gotovo. Učili nas tako. 6000 kaj je 666 ajeta. Nema šanse. A ove četiri šestice su znak đavola u savremenom svijetu. Satanisti, to je njihov grb. To je njihov obilježje. I šeli su nam pod vald, čauče pod golupče. Shodno brojanje. Neđe 6328. Neđe 6400. Ali neđe 6,5. Ajeta. Nisu to rečenice, jer nekad u jednom ajetu imate više rečenica, a nekad u jednom ajetu imate manje od rečenice. Sabrano u sure, sureta. 114 sureta ima. Stavljeno, sve to spakovano u knjigu koja se zove Mushaf. I mi možemo kazati da na Dunjaluku ima nekoliko stotina, možda i milijardi Musafa. A ne možemo reći da toliko ima Kur'ana. Zašto? Zato što po definiciji, po značenju, Kur'an je Allahov nedostižni govor. Nedostižni govor. Spušten preko Džibrila, Muhammed alejhi salatu vesselam. Da dostavi čitavom ummetu. Zapisan na listovima. Sačuvan u prsima. El muta'abed bitilavetihi. I ima se, čini se ibadet kad ga se uči. A Musaf je zbirka. Musaf je zbirka. I kažemo, jedan je Kur'an, a više je Musafa. Prva sura u Kur'anu nije Fatiha. Prva sura u Kur'anu je Ikre bismi rabbi kellezi halek. To je prvo što je Allah Dželešanu objavio od Kur'ana. To je sura Alek. Prvi pet ajeta. Zadnja sura u Kur'anu je izađaje na sulahi wal fetha. To je zadnja sura koju je Allah Dželešanu objavio. Zadnji ajet u kojem je propis jest treći ajet sure Maide, objavljen na oprosnom hađu, gdje se kaže el jeume ekmeltu lekum dineku. Danas sam vam upotpunio vašu vjeru. Zadnji ajet kompletno jest 280 3, 4 drugi čini mi se ajet sure Bekare, kada Allah Dželešanu kaže وَتَّكُوا يَوْمَنْ تُرْجَعُونَ فِيهِ إِلَى اللَّهِ ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسِ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ.
strahujte od dana kad ćete biti okupljeni pred Allahom Dželešanuhu i kad bude svakom dato ono što je zaslužio, a nikom se neće nepravda nanijeti. Tako pomirimo sve hadise koji govore o tome šta je prvo, šta je zadnje od Kur'ana. Najduža sura u Kur'anu je sura Bekara. Najkraća sura je sura Inna Tajna. Najduži ajet u Kur'anu je ajet Ud-Dejn. Najkraći ajet u Kur'anu je Mudhammetan iz sure Ar-Rahman. Prva sura u Musafu, jest Fatiha. Zadnja sura u Musafu je Kul Euzu Binnas. Ovaj redoslijed sura je od Džibrili Emina, poslanika alejhi salatu vesselam, svaki Ramazan pred Džibrilom učio mu kabelu. Noliko koliko mu je objavljeno do tog Ramazana. Zadnji Ramazan u svom životu učio je dvi mu kabele. I kaže, kad mu je dolazila objava, alejhi selam, Džibril bi mu kazao, ovaj ajet, nek se upiše iza tog, a prije ovog, u toj i toj suri koja je iza ove, a prije ove. 100% precizno. Ne mere biti fula nikako. Mi kao vjernici smo obavezni vjerovati da ovaj Musaf koji sadrži Allahu Dželešanuhu govor, kako mi učimo sad, tako ga je učio poslanik alejhi salatu vesselam, a tako mu je donio Džibril od Allaha Dželešanuhu. Bez dodatka, bez izuzetka. Kompletan je. Ma koliko se neki prnjicali i vikali da ima još nekakav Musaf. Nema. Ovo je što je. Bilo je objavljenih ajeta koje Allah Dželešanuhu dokinu i učinio da se zaboravi. Ali nema promjene. Ni jednog dodanog harfa, ni jednog oduzetog harfa nema u Kur'anu. Kaže, zašto neće da razmisli o Kur'anu? Allah Dželešanuhu pita, efe la je tedebberun al Kur'an, walau kane min indi gajri Allah, la veđedu fihi htilafen kesira. Zašto ne razmisli o Kur'anu? Kad bi on bio od nekog drugog, osim Allaha, kad je mnoge bi stvari u njemu bile sudarene, ne bi se slagale. Kaže Hazreti Habab ibn Eret, čovjek koji je volio Kur'an, stalno ga učio, koji je podučavao Hazreti Omerovu sestru i zeta, podučavao Kur'anu. Pa kad je Omer čuo od njega da uči Taha, Omer primio islam. Kaže on, primiti se Allahu Dželešanu s čim hoćeš i koliko hoćeš. Ali znaj da se Allahu ne mereš približiti ničim što mu je draži od njegovog govora. Ne mere. Zekat, post, šta god hoćeš, sadaka, šta god hoćeš, ništa te ne mere približiti Allahu Dželešanuhu ko što te približava njegov govor, Kur'an. Kaže Hazreti ibn Mesud, za kojeg poslanik alejhi salatu vesselam kaže, Kur'an nakav kakav jest, uzmite od ibn Abdullaha ibn Mesuda, od svih njegovih ashaba,
pohvalio Hazreti Abdullah ibn Mesuda kao poznavaoca Kur'ana. On kaže, najiskreniji govor u kojem nema ni sekunde, ni laži, ni sumnje, jest Allahu Đelešanuhu govor. Kada Hazreti Osman ibn Affan, kojeg su ubili, a kaže Kur'an bio, Musaf bio otvoren pred njim, on učio Kur'an, otvoreno pred njim, i oni ga ubili. On kaže, kad bi naša srca bila čista, mi se ne bi mogli zasititi govora našeg gospodara. Nekom je dosadno slušati Kur'an. Nekom je dosadno slušati Kur'an. Neko ne voli nikako čut Kur'an, zato što mu je prljavo srce. Ali neko bi ga slušao non stop. Nek nam možda i ovo bude nekako mjerilo koliko su nam srca čista. Jest, koliko volimo Kur'an, koliko ga ne volimo. Na osnovu, jel, Hazreti Osmanovi riječi. Neke, nastavit ćemo inša Allah još o Kur'anu. Samo sad ona naša dva hadisa koja kažemo nako da nam ili dignu krila ili da nas opucaju. Kaže, čovjek uradi neki grijeh, pa se kaj rastuži kad mu naumpani. Kad mu naumpani taj grijeh, bude mu žao, bude mu teško. Pa kada Allah Dželešanuhu, kad vidi njegovu tugu, oprosti mu što je uradio, prije nego što taj čovjek počne sa kajanjem, okajavanjem tog grijeha, namazom ili postom. Drugi hadis, kada je poslanik alejhi salatu vesselam, ko naumi da uradi neko dobro djelo, pa ga ne uradi, Allah Dželešanuhu mu ga upiše kao dobro djelo. Ako naumi i uradi, Allah mu piše 10 do 700 puta, pa do beskraja. A kada, ako čovjek naumi da uradi nešto hrđavo, pa ne uradi, kaj ne piše mu se ništa. A ako uradi, piše mu se jedno. Piše mu se jedno. U tom pravcu. Ja ću vas lijepo vidjeti. Nemate pojma. Molim Allaha Đelešanuhu i nadam se da je ovo trenutak kad dove ne odbija. Molim Allaha Đelešanuhu da vam od sad, od današnjeg petka pa do kraja vaših života omogući da prisustvujete džumi. Svejedno, u našoj džami ili u nekoj drugoj. Samo da vam Allah Đelešanu omogući da prisustvujete džumi. On može sve. Hoćete li poslušati, nećete li poslušati, ako vam se ukaže prilik. Da ne bude ono ko što je bilo, kaže nekakav, pa tuši se. Poplava naišla i on se tuši. Ja rabi, pomozi! Nema ništa. Naišu čamac, hajde s nama, kaj neću. Hajte vi. Pa drugi čamac, hajte vi. Treći čamac, hajte vi, utušio se. Kad je stao, pa ga meleki pitaju, šta ti bi? Pa kaže, ja sam tražio od Boga da mi pomogne. Pa kaže, tri čamca ti slavo. E sada ne bude i u nas, Allah Đelešanuhu mi dadne mogućnost da dojedem na džumu, ali ja kaj, znaš šta, pa nije ovo baš to. Nego i to da se upitam. Ja nam stvarno Allah Đelešanuhu pustio ili nije pustio? I na ovom dobrom dijelu, u mene ko onog jednog hođe što je bilo, kaj dobro ba hođa, što si toliko oduljio? Kaj, hej, otkad sam ja vas čekao da mi dođete na zice. Vezano za dobra djela. Lijepo je vidjet kad dođu ljudi u džamiju. Lijepo je vidjet. Još ljepše je vidjet kad dovedu sinove sa sobom. O, to je stvarno golemo. Ali ima jedna stvarka. Svi mi koji smo sad u džamiji, naša džuma, naše prisustvo na namazu, piše se na vagu dobrih djela našim roditeljima, a nama se ne oduzima ništa.
ali mi možda glumimo. Možda će nam biti primljeno 20% u našoj džumi. Možda 5%. Možda 1%. Ne znam. Ali od ove djece prima se 100%. 100%. I ide babi na račun, a njemu se ne umanjuje ništa. Jer nije dužan. Pa da Allah Dželešanuhu nagradi vas koji ste doveli koji ste doveli svoje očeve u džamiju. Da vas Allah Dželešanuhu nagradi. Svima nam to stavi na vagu naših dobrih dijela. I imam jednu obavijest, inšallah, u naredne dvije džume ja ću biti odsutan, a mijenjaće me stari hoće. Pa tako da znate. Ekulu kao lihada, ovo je stok filo.